Nemanji na četiri, tamo treba hapsiti. Šta si rekao, izvini? Devojku su mi tukli, ja sam gurnuo jednog od njih jer su je tukli i onda oni mene vuku tamo. Ovo je policija u civilu koja te privodi? Ne znam i da li je policija u civilu, bukvalno. Što se mene tiče, mogu biti dva lika. Ništa, pratimo dakle ovog mladića koji kaže da su njegovu devojku ova dva lica tukla. Mi ne znamo da li je reč o policiji u civilu. Moguće da jeste, ali evo kaže on nije siguran, nisu mu se legitimisali, niti mu je neko pokazao bilo kakvo obeležje. Pomeri se, bre, policija, pomeri se. Kakva su policija? Bračke! Šta radite sa njim, gde ga privodite? A gde me vučete tamo, šta ima tamo? Gde ga tačno privodite, izvinite. Morate pokazati značke. Morate pokazati značke. Ej. Pa dečko, dobro, lica će im ostati, dakle. Stani. Anite, bre. Jel policija? Policija je, bre. Pa dajte pokaži. Znate ću vas značke. Pokaži, pokažite. Pokaži, i zašto vozite, dečko? Zato što je udario policajca, zato. Ako je udario policajca, stani oni. Ovi su svi udarali. Ostavi ga, bre. Ostavi ga, bre. Ovo je virija, beži. Pička vam noćer i mi trebe, dobro znam! Ostavi ga, bre! Stavi ruku s mene! Stavi ruku sa mene, pička ti mater! Šta mi je te desi? Molim? Stavi su civilu ovde, prestavi se kose! Pička! Prestavi se kose! Pička! Pička jedna, bre! Ko si ti? Pička jedna, bre! Ja mislim da je ovo gospodin Ješić. Značke prvo. Evo značke. Značke. Evo značke.
Evo, znači. Što gledate, dete? Jel ovo policija? Jel ovo policija? Dakle, evo, prosto, ja nisam.